Mačka 2! E, stare, dobroveče. Kaj hoćeš, pijem pokvareno mlijeko? E, ti igraj. Da vidim kaj si ti tu stavio. A ne, ne može to tako. Idemo, friška kifla! Mogu banane. Mići to govno! E, to mi je omiljeno, hvala ti od srca, mačijek. Dobro, dosta, ej! Previše je! Da bog da stao čarapom u vodu, ja ti to neću jest. Alo, ne trubi, nije ti ovo parada. Gle, ide aviončić. Krivo pisto, kretonu! Ajde, usisaj, da bog da usiso. Siso. Jesam ga posiso više, krv ti prašnjavo! Zašto sam ja na pokretnoj traci? Pomozite, molim vas. Gdje sam ostavio onog trulog miša, to mi je bilo za večeru. Kaj? A! Hop! Ej, ne gledaj mi u šupak! Ideš, ja sam zmaj! Ajmo, parkour. Parkour! Ja sam Tarzan! Dan. Noć. Dan. Noć. Spodobo dlakava, struje će nam crknit! E, Mirko, ja brijem da je vrijeme za hranu, mislim, baš je brzo prošlo, ko bi rekao, bok te. E, daj, dodaj mi soli biber. Oj, za stol. Aj! Brat me ubio zbog papra. Za sve koji ne vjeruju u Boga. Gospa! Slomio sam vazu. Mjau, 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 šta je ti glupa nakupi na cigli, još se tuč! Ajmo sad. Jo, sunce ti koliko sam debel! Daj, sranje su ti taj tvoj balav brat i Buba Skorelli, evo ti prava muzika. Šta lupaš, majmune, budiš mi tvoju ženu? Trudna je. Vidio sam te s bivšim! Mija, ne ostavljaj me, molim te! Kralo, glupo, otvaraj prozor, prehladit ću se! Jo! Kad nećeš ti, onda moram ja. Ajde, mamu ti škripavu prozirnu. Hej, bok. Mala, znaš kakvi su tvoji baloni? Ovaki, veliki, ja bih. Puc, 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 puc. Stari, ovak ćemo mi izgledat kad krepamo. Kaj smo tak ružni, bok te. Like! E, si lupio subscribe? Ne, nisam fora. Ma dobro, ko da je bitno. Subscribe! Ja i dalje ne mogu dupe obrisat! Ako si ti dobila drugi dio, onda mogu i ja. Nja! Ups.